uvek mora da gledaš da postoji još nešto, da nisi sam i da nije to, pa sad joj šta ću, gde ću. Ja jesam imao taj problem, joj kuda ću, sada radim sada. Zato što sam u tom momentu to doživeo. I nije to mene držalo 24 sata sad i da sam ja bi se mislim, kakvi su to ljudi, zato kažem, mentalno biti jak. Naravno, komunikacija je opet tu. Nalaziš s nekim, s kim ćeš da podeliš neke stvari, da pričaš. I dobar lek, onaj lek što ja nisam uzimao, što tebe sredine i to. Evo jedan od lekova, jedna preporuka, sad ću da kažem. Najbolji lek, najskuplji lek, nema cenu, su pravi prijatelji. To je lek. Zašto? U tom momentu, ako imaš pravog prijatelja, s kim će, ali pravi, kad kažem pravi, stvarno pravcati prijatelj, što ih je teško danas imati, on je tableta za tebe. Ta tableta menja onaj besedin, smirenje i psihički mentalno jak. S kim ćeš da popiješ kafu, s kim ćeš da popričaš i ko će ti dati dobar savjet. Ali iskreno. Taj lek je savjet. Znaš, da ti otvori taj pogled i tu širinu, da nisi ono zakucan, sediš, idem da pijem, ruši mi se planeta. Ne, nego da sve je široko i možeš da radiš šta hoćeš ako imaš nekog, a savjet je dobar lek.